taktički i da, totalno dobijena pozicija. Idemo dalje, radimo dalje, radimo dalje, radimo dalje, naravno. Znači, totalno dobijena pozicija. Totalno dobijena pozicija. Kraljeva indijska. Ako pojede, sviđa mi se, u volški gambit. Čukaj bre, ajde, hoću da žrtvujem tog. To jeste ideja da otvorim A i B liniju. To jeste ideja da otvorim A i B liniju. Pa dobro, svako svojim putem ide. Ti levo, ja desno, ti desno, ja levo. Pa naravno, njemu ideja LF4 i E5 da odigre. Ja hoću da žrtvujem ovog, najmjerno i hoću da žrtvujem ovog da bi otvorio A i B liniju. To sam više puta pokazao. Sad mi ideja skakač E5. Ja sad već neću, sad ću ovako da igram, A5 i A4. Sad ću već ovako da igram. Ovo je sad skakač slab. Sad je tu na kraj table. Dobro, imaš pravo to da igraš. Skakač A6 i kad pojede skakač B4. Kad ja pretimno pojedem i skakač B4. Jedna lepa partija će da bude, to je sigurno će da bude jedna lepa partija. F5, visiš tu zemljače. F5, visiš tu zemljače. Sa također idejam F4. Da li mogu F4 da odigram da ga zakucam odmah? Možda mogu F4 da odigram da ga zakucam odmah. Dobro, moraš... I vi pogledajte lovac šta radi. Da, da, da. Da, da, pogledajte poziciju. Figura najjača na tabli. Da nema potez da odigra čovek. I čovek igra dalje. Ja ne znam šta igra dalje ovdje. Kako pojede, pojede mi i odmah predaš. Najjači lovac, skakač nema duđu igru za života. Baci to zemljaču u kantu za smeće. Znači, totalno, mnogo bolja pozicija. Pogledaj ovo, ovo se zove zmajev lovac. F3, odmah da ga kaznim, čisto da vidim kako diše. F3, pojede i visi tu. Može F3, sviđa mi se F3. Pogledaj, ovo se zove zmajev lovac. Celo